Pa brate. Dobro, bio sam, znači ja kažemo prvo neki levi liberal, posle sam bio... A što misliš da ti niko shvata ozbiljno? Pa ne interesuje me svakako, me ne interesuje da li me ti shvataš ozbiljno. On rogu svoj. Ti Darvina, pošto imaš majmuna pored sebe. Ma reci normalno. Koji je ovo obli života jebote? Okej, okay, vidi, znači ljudi mogu da imaju... Alo, glava, pa šta si pre ovdje doveo, na šta ovo liči? Vidi, ovako... Znači, ja šo, ti, brate, tučeš ribe i tako. Da. A u bas veši, a koliko to radiš, ili? Ma, mislim, kao ne mogu da verujem uopšte da neko ide sebi dozvoljava tako nešto da izmisla, tako da... Ne, kao... Da li je tebe Rasko silovo nekad? Nije. A, ko će mene kurac da siluje, kao ajde. Hvala Bogu. A, dobro, da. Samo svesna si. Ne, mislim kao, cijela ta priča je toliko bizarna. Mislim kao, evo, nas dvoje smo u vezi, tipa, evo, 9 mjeseci. I kao, da li ti, kao ja, izgledam kao riba koju kao neki lik, ja te neću silovo, da. Kao, da li ti je izgledao? Ja te neću silovo, pa pazi, u pitanju je najbednija moguća, najbednija moguća izmišljotina i neću uošte, znači, ajde da pređemo dalje. Prosto da, okej, može, može. Odbijem da konstatujem nešto takav, nekako neki nivo priče. Poziv. Alo, izvoli, brate. Da poručimo Ćelovcu da je iskompleksirana pederčina. Ne, nije. O, pozdrav, pozdrav za Dariju. Nije tu pozdrav sada. Za Dariju! Pozdrav ovo Dariju! Sestretino! Evo, pričao se si iskompleksiran, brate. Ma, nemoj to govoriti. Sedi vam, sedi vam. Aha, Dariju! Pitanje za Ćelovca, kad je shvatio u suštini da je ove klozetovani homoseksualac i da li mu to smeta kad sam ti jebo tatu, mamu ti jebo sam ti tatu! Jebi mu mater, Darija! I tebe sam jebao, ali si imala brkove, pa nisam provalio si žensko. Ajde bre, čuti tu, čuti tu, spustila te. Mrš kući bre, alo, mrš kući bre. E, momci, ako se ne smirite, obojica će dobiti šamare od Joje. A? Izvini, momci, izvinite mi se samo na brzinu. Ko je to spika, šta je bilo to? Ona prebila bi te Mimi jednu samarčinu zabav. E, vidi. Vidio sam ja da si fan Mimi Mercedes odmah. E, da, jel jedeš? Veliki pozdrav za Mimi i veliki pozdrav za Dariju, naravno. Mimi očekujemo u Apokrifonu, nadamo se da prati emisiju i očekujemo kao sljedeći gosta. Mimi je prava feministička priča. Ali imate vašu emisiju. Molim? Vi imate vašu emisiju. Da, imamo emisiju. Čekaj, staj. A ne ovaj repta što je došao s nekog brda i nešto pluje po Zemunu, znači ja bi mozak gledao. Izvini, molim te. Ima ženskog hejtera, brate. Nismo vidjeli da si iz Zemuna. Dok nisi progovorio. Čekaj da Rasko, brate, samo izreklamira svoju emisiju. Ma Darija, se sestretina najveća, znači pozdravili smo je na početku Darija emisije, tako smo otvorili emisiju. Darija član, kao cijela organizacija, tako da pozdravim. Ćao Darija, ćao Darija, brate, sve je dobro. Ne, naravno. Da si malo starija, e. E, vidi ovako, princ od Banjice, brate, jedan jako gotivan, jako inteligentan lik. Ne kontraš kako se on zajebuje, ako ti ne prija njegova zajebuje. Bancije, to je tvoja stvar, razumeš? To je tvoj ukus, to je, brate, razumeš? Jako jednostavno. Ne, ali bitno kad uzme Darija, njega razajebava odmah. Jako jednostavno, brate. Daj se izvinimo, Dari, nemoj. Pa izvini se, Dari, hvala Bogu. Darija, popuši nam džoku. Ajde, mrzu pičku materinu, čuti tu, bre. Ušto su muda u stomak, alo. Čuti tu, bre. Vidi ga, alo, tebe samo Rastko može da jebe. Alo, čuti, bre, tu. Izlaš, čuti, bre, tu. Izlaš. Ajde, bre, pičko, čuti tu. Alo, kao. Čuti tu. Alo, momci. Znači, vidi ovako. Kaki momci, pričaš Rasku, brate. Eternal, pozdrav za Eternal Battle, brate. Eternal Battle, aj, molim te, smiri masu, brate, molim te. Aha. Eternal Battle, molim te, zavodi malo reda, samo ovde. Daj mod Eternal Battle. Nemoj, Darija, ja bih samo jedno rekla, da bivši Radovi navijači i Banjica koja je nekada zapravo bila HC, treba da se stide ovakvog novog pokoljenja. Kakav rad, bre, samo pira. Znači, vidi ovako, znači, neće više biti ovih gluposti. Gasi ovaj toksičan razgovor. Je, to je novo pakovanje staro. Vidite, momci, znači... To je novo pakovanje staro. Alo, nema više ovih toksičnih priča. Ako neko bude krenuo tu nešto, se kurabeca, ubit ću vas sve, brate, ja. Ja ću... Seci ovo pored sebe, bre. Policija, narkoman. Mir.
Okej, okay, malo da, se znamo. Daj, daj, ulicu tuče, bre, brzo. Vidi. Ulične tuče, kanal na YouTube, zadnje, vidi ovako. Zadnje vuče ulične tuče. Kao prvo, mi smo svi Srbi. Kao drugo... Sem Rastka, Rastko Jugosloven. Ne, ne, Rastko Srbi. Jesam, hvala Bogu. Rastko Jugosloven, nisnega. Čekaj, doći će do toga. Znači, ovaj prvo... čovjeka pored njega je onaj prvo... Jedi. Ona je Jedi. Okej, okay, to jeste stvarno. Ne iz vidu. Znači, pazi ovako. Ne iz vidu, bato. Pazi ovako, mi smo svi kao prvo Srbi, kao drugo Balkanci, ja kao treće Balkanci, Evropljani, kao četvrto što Belci, Evropljani? Kako kao peto... Zemljani, zemljani, idemo! Kao šesto solarno sisteme. Kao sedmo, kao sedmo. Razko mi sisa kuhati. E, sisaj ti meni kurac. Upravi ćeš ti meni kurac. Sisaj ti meni kurac. Rastko, nemoj, i biti naočar će... Nemojte jedno drugo da nazivate, rečemo kao su pička i tako da je sledeći ispad koji budem čuo kao što je... Pa šta onda kako nema? Znači Rastko, molim, ne daj bre ovo. Kako nema? Nijedan ni drugi, znači nemoj te govorite ništa od tih stvari. Gde si bato? Dobro večer. Ćao, za koga navijaš? Jesi glasao za Đilasa? Da vas dobijem. Jesi glasao za Đilasa? Ja bih ga roka telefon džešći. Izvoli, brate, imaš neko pitanje možda? A, da, brate, kako ste došli na ideju da počnete da snimate ovu emisiju? Gasi ovog lika. Teba navukao se na žuto lik. I pazi ovako. Bili smo pozorni, ju kako smo mi retardirani, zamisli da mi držimo ja i Ninja debili emisiju sa nekim poznatim ljudima. Kako se zovete ti Ninja? Joca i Ninja. Jovan? Ne, ne, kako se zovete kao grupa? Jovan Grunčić, Nikola, aha, Karder. Karder, karam zemo. Zamisli, dva lika iz najretardiranije lika ikada drže emisiju s nekim poznatim ljudima. Tipa Rasko, koji nešto, ti si isto poznat. A Rasko je poznat. Čekaj, čekaj. Rasko je isto poznat. Rasko je poznat. Ti Rasko ste oboje poznat. Čekaj bre, BBC, CNN, sve u jednom danu. Šta nije bilo? E, jesu, da. Mama ti zvala, Rasko je na svetu. Rasko, dok ti nisi znao sline da obriše. Rasko je bacio sad hard. Media Flex. Nemoj da si smešan. Jeste, brate, ej, vidi. Nemojte se vređate. Prekin, Rasko. Debata nije znači, vređanja. Priča iz kulira. Rasko, molim i tebe isto skuliraš, brate, sve okej. Okay. Ako imate neke prave... Ma da, ovo, svi smirite, ovdje niko ne navija za Vojvodinu. Ako imate neke prave... Dalija legenda. Ovdje niko ne navija za Vojvodinu, osim tebi, mene gasno. Kao prvo. Kako Vojvodina, kao, brate, si normalno. Šta ja... Meni hapsili na stanju... Ma ja ću vas sve poslati u bolnicu, brate. Pa dobro, pa da. Mislim, mene su u Beogradu stanari. Ne, nisu hteli da me prime. Od Petrovaradina, niko, znači Ninđija, niko nije tamo primio do Beograda, brate. Jo je, bote. 21-2, nešto, tako je. Mene su hapsili više puta, nego što možeš zamisliš. Da, ja sam jednom samo bio hapšen. Ko je? Halo, dobroveče, ja sam Grunčić Jovan ovde. Iz plemena crnogorskog. Ja ću te vraći od Rmitka. Evo je jedno pitanje za Rastka, ali što je ovog čela ovdje tako? Šta? Lemure, mamu ti jebem, prepoznao sam ti glas. Nemoj da jebeš Rastka. Nemoj da jebeš Rastka, viš da ima autizam, čovjek. Šta priča brez čelovog dječaka? Ajde bre, retarde, šuti tu. Pa to priča, šta da, to priča za tebe, jer si ti ovdje jedini čelovi dečak, mislim. Pored tebe. Retarde, mrz. Okej, tu te ima stvar. Retarde! Alo, bre. Alo, ne. Jedni metar od ovo periku, idemo! Mir. Retarde, šuti bre. Terajte ovog debila napolje! Terajte bre ovog debila napolje! Šta je bre ovo? Ljudi, opušta, možemo svi bleti i sve možemo ih uvijeti. A mlada nadana! Kako je bre ovo nakaza pored tebe? Alo, mali, ćelovi! Sediš bre pored ovo! Alo, ćelovi! Alo, bilmezu! Reci ćelovi! Alo, bilmezu! Koje si vodiš ako pričaš? Nemojte mu to govoriti, bre. Koje si vodiš? Nemojte mu stvarno ništa govoriti. Dobra, ja sam imao... Recimo 18 godina kad je tvoja mama plakala u policiji i novinarima. Ja slušam, ali jebote. Alo, tvoja mama je plakala novinama i policiji kako tebe maltretiraju. Niko ono, drugari iz razreda. Niti mogao. Jebra, ja sve znam. Ne, me, pa meni... Kuraz, sve piše u novinama. Meni je policija savjetovala da izvijemo priču, imam neku zaštitu, jesi normala. Jebra, vidi, policija ja insistirala, ne bi imali problema. Ja sve to znam.
Šta znaš? Da se ti mene. Gde si bato, idemo! Ajmo, rad! Idemo! Može Vox 1. Aja, vrete, ne znam. Vidiš šta je ljudi došlo. Dobroveče, da, dobroveče. Dobroveče. Da ga vam, može meni jedno. Nemoj, ne, vidi ga Rastko, vidi ga Rastko. Bože, molim vas. Vidi ga Rastko, jebote. Ne pijemo, bačo, mi smo sportisti. Ne, daj njemu, on je freestyler. E, hvala vas, koje si godište? Nemoj molim te, nemoj. Ali bit će to. Šta god hoćeš. Ali još jedno pivo i gotovo. Ovo je tebi, tvoj mami? Mene i moj kevu. Idemo! Zec, e to je lik što me ošamario, jako pederski. Dvane, dvane. Jebra, koje si godine? Pauza za pišanje, vraćamo se odmah. Neću da ga ubijem, ne boj se. Pauza za pišanje, vraćamo se odmah, vidimo. Sani, kako si imao neku tranziciju, brate, pogledima? Ne, čovjek je bio sve... Ti si imao neku tranziciju, neki si preletačevića bati. A svi smo imali tranziciju. Ja nisam dinar jedan uzeo, nije od nekog dvora. Ja imam jednu. Ne, 360. Ne znam kakva je to priča, šta je ono, prelećen. A šta si bio, šta si bio? Pa, meni su stavove, ali nisam nikada... Kakve stavove, sa kakvih na kakvih se otišu, kratkim crtama? Pa ništa, bio sam liberal kao klinac. Imao sam kasnije, da kažem, neke desne momente. Nisam bio četnik. Ja sam mislio ti četnički vojvoda. Ja sam čuo da si bio prvo antisrbin, pa četnik. Pa zbog brade, je opet. Slušaj, banalizovanje je priče. Da. To sam mi komentao, zato smo te zvali da pričamo s tom, da vidimo. Pa dobro, bio sam, znači da kažemo prvo neki levi liberal, posle sam bio... A što misliš da ti ko shvata ozbiljno? Ne interesuje me svakako, me ne interesuje da li me ti shvataš ozbiljno. On rogu svoj. Ti Darvina, pošto imaš majmuna pored sebe. Ma reci, normalno. Ne, kao... Ja bih dodala... Jel to realna priča? Gledaj pre ovu kreativu. Ne bih se povezala konkretno sa Raskom pričom, ali tiče se generalno politike inače i ideoloških ubeđenja inače. Mislim da bismo mogli malo da se udaljimo od tih anahronih naziva. Znači ja imam pitanje, evo sada za sve. Tebra. Šta znači, pa evo neko je bio i pitao šta studiram. Studiram konkretno na filozofskom, eto filozofiju. Ko bi rekao, nikad ne bi pogodili na vodu. Ajde čuti bre tu. Nikad ne bi pogodili. Čuti bre tu. Rasko, dobit ćeš uvijek i duva, bato, u emisiji uživo u programu. Svakako se na nekom teoretskom nivou bavio, ne sada nekom konkretno političkom ideologijom, već razvojem ideologije uopšte, istorijski uopšte, kada je nastala levica i desnica, kada su... Misliš da je čovjek postao majmuna? Mogla bih sada razvojiti. Buras, to ništa nije bilo. I tebe i se ali pazi, zašto to išto bitno, vrate? Pazi, upravo hoću to da kažem. Šta u 21. veku, evo, pri kraju 2019. znači da se mi igramo četnika i partizana? Da. To je anahrono, to ne postoji. To je jadno, kao prvo. Šta to znači da si ti danas četnik? Šta to znači? To ne postoji sada. Šta znači da si ti danas... Šta znači, samo moment, šta znači danas da si ti, ne znam, staljinista? To ne postoji. Samo da se nadovežem. Znači, svi mi ovde, naše političko ubeđenje može da ide levo ili desno, u smislu da li je više neko za to da tržište bude slobodnije, da li je neko više da država upravlja njime, da li bi neko hteo, ne znam, ovaj ili ovaj model kapitalizma, da li bi neko hteo ovo ili ono, kao, mislim, sada bih jako širila sve. Dobro, ali sam njega pitao na to osnovu njegovih ubeđenja kako došli. Da su svi termini kojima mi baratamo celo ovo veče, da kao anahroni su potpuno. Da, ali to je fora što mi ovde zajebao. Mi kad govorimo četnici, partizani, tako te komunisti. Ne, treba se da ja sam ga mislio samo da potkrepi svoje ubeđenje. Znači to su bukvalno da si četnik, jel misliš upravo gluposti za jebanci, pošto ne postoje više četnici. Ne postoje. Jel misliš upravo da boga što postoje? Ne, ali ne postoje četnici u onom pravom smislu koji su prvi postoje. Ok, znači ja isto volim ono Srbiju jako, brate, volim srpski narod i volim kulturu srpsku i sve ga. Znači obožavam to i sve taj gas, razumeš? Šta pričaš? Ali ovdje se prekopira ustaška priča, ovdje se prekopira ustaška priča
kroz rehabilitaciju izdajnika. Ne, brate, ti si bukvalno najveći ustaša koji postoji. Kakav sam ja ustaša, bre, o čemu pričaš ti? Ti si Ante Pavelić, 21. veka. Jesi ti normalan? Šta to znači? Jesi ti normalan, bre? Ne, to su bukvalno. Babi i dede su mi ostali ratna siroča, jer završi se za Jugoslavija Hrvat koji pobije partizan, razumiješ? Ti si darvinista, brate, imaš majmuna pored sebe, bato, jesi ti lupo glavo orangutan pored tebe? Ajde, alo, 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 šta je bre, kakva je to priča? Ozbiljno. Alo, nakazo jedno. Ja sam... Kakva je to priča, bre? Sebra, vidi. Kakva je to priča, bre? Uživo, šta kažeš? Kakva je to priča, bre? Koriba, on je gej. Kakva je to priča, bre? Nemoguće. Nemo, ja ću se... Zašto ste mi ovu nakazu doveli ovdje? Šta je ovo? Šta je ovo? Kakva je ovo nakazu? Ne, ja sam nekogledno... Kakva je ovo nakazu? Nemoguće. Koji je ovo oblik života, jebote? Koji je ovo oblik života, jebote? Okej, okay, vidi, znači ljudi alo, mogu glava, da imaju... Alo, glava, šta si pre ovdje doveo, na šta ovo liči? Vidi, ako, pazi, ljudi... Šta je ovo? Ljudi, ljudi mogu da imaju... Alo, pa morate se prijaviti na ovaj... Ovo je malo složeniji oblike, brate, komunikacije. Čekaj, sloboda govora, reci. Glavata, ja volim. Da li si više raspoložen za konverzaciju u pravcu kom ja želim da idem ili ovako nešto? Pazi ovako. To je pravac koji svi želimo. Znači mi, one, mi ovdje treba u emisiji konkretan pravac nikad nećemo imati. Znači ne, pričamo naravno, ono što ja, najbolje. Ja freestyler, ej brate. Kosovo! Stiks, brate, pa on si bio, bre. A može freestyle za kraj? Objasnio si! A freestyle za kraj? Objasnio si, alo! Može freestyle za kraj, ne može. Pozdrav, vidi, brate. Kosovo, $100 šiša Morastka u programu, čupamo u brkove na živu. Igraju par nepar, ko će kome ribu? Njegovu ribu ne možemo da ošišamo, ajde, bre, više, gotovo je. Ajde, ljudi, čuti tu nakazo. Momci, momci, momci. Aj smirite se ideo, svi. Momci, dobit ćete batine od najjačeg lika uovde, brate. Niđo, ja. Smiri se, Niđo! Niđo, smiri se! Ako vi ne možete ljudske se ponašate, brate, onda ja neću ljudske se ponašati. Nemoj Niđo, kazalite! Niđo! On se pretvarao je brate, brate, bio sve, brate. Šta je bilo? Tučem likove, tučem žene, jedem ljude, jedem kerove. Jedem ljude, jedem kerove. Dobro je što niste pročitali. Znaš kako grizem, brate? Šta kaže? Vrati, vrati! Vrati! Da vidimo šta je bilo. Donirajte $5. Šta kaže? Doniraju $3, ali ako neko, ako njih pretučeš $5. E, da, malo je. Alo, moj za džabe, a! Vidi. A, ne, šta li ste? Ja neću ne biti žene i civile, ovdje su dve žene u pitanju, jedna je s brkovima. Dajte mi cigare, odbaci mi jedno, ja ću cigare. I druga je s brkovima, nećemo bijemo žene. Hvala, ne znam, brate, ja volim da popijem ovako, inače, ali uvek razumem muslimane što su zabranili piće kad vidiš se neko majmuniše ovako, ono, bisere pred svinje, bukvalno. Tako je, mi se stavljamo. Oh, Jesus Lord. Ajmo, Raspo! Gledaj, bre, koji ovo nije. On je! Vučić Aleksandar! Da sam dao detetu od 8 godina da pije, bre, ponašalo bi se normalnije od ovoga. Ajde, bre, čuti tu, čuti tu, bre! Čuti, bre, tu! Ti si imao 8 godina pred 2 godine, alo! Alo! Imaš brkove kod ciganinu 6. razredu, gledaj na šta ličiš, bato! Alo, pekečine, ja ne... Alo, freestyle! Evo ga, freestyle! Ajmo, niđa te to važa! Ajmo! Kao prvo morate svi da se smirite, da vas ne bije navuko na koleno. Ej, ovo me je mnogo bolilo. Da to otmeno, nosim kravatu i odijelo. Šmrčem belo. Šmrčem belo, idemo. Zakopo sam tvoje telo, brate. U Beogradu, brate. Što misliš, ja sprdam, brate, da. Da, ono, bukvalno ureduje. Da, e, vidi ovako, jebaćemo svu decu. Nećemo biti ninja, bravo, brate. Nećemo nikog jebati. Nećemo decu jebati. Idemo, ajmo rad! Samo da kažem jednu stvar, a to je da je, brate, do pre 2 mjeseca nisam znao koje sve političke, ono, podele postoje, tako da ovo sad malo prepričam. Ne znam, nisam čuo nekad za anarcho-kapitaliste. Nisam čuo, bukvalno. Recimo si čuo za retarde. Evo ih imaš predstavnike 2 retarda ovdje. Je u stvari najfair sistem, brate, na svetu. To ti, evo tih retarde. Tako je. Politička partija retardi, evo ih. Pa ne. Uđu.
Ako hoće da priča nešto, uđi, brate. Uđi, Anđeo te ne bi, brate, Arpado šavio, brate. Skini kapu, uđi program. Alo, direktor, Arpad će te baptizovati, brate. Arpade, polako, Arpade. Slušamo Arpade, inače sve se gasi, brate. Skini kapu, uđi u program. Bajo moj. Ej. Daj neku tehnu, puci Gocu Požinovsku, ej. Jo, koje plakanje. Kaže Luća, pozdrav za Digija. Nije Vera Mitić, pozdrav za Digija. Ujebem ti. Ide Digi, brate. Ide ga, Digi. Digi nije tu. Nije, nije. Samo tri paze, brate. Riga tri, brate. Deja vu, brate. Samo ovaj brato. Pora iz prošle emisije. Što je bati pukla cevka. Ma, to je ništa. Bati pukla cevka. Bure, znaš, krenulo je. E, čekaj. Kažem najjaki podcast do sada. Dobre. Kako ne bi bilo? Šta piše? Mego. Sva cringe, Maja, brate. Samo cringe. Šta piše? Fuck, ja. Me gusta. Bukvalno izađe. E, ali... Izađe iz kada. Ne mogu, ne mogu. Teško je. Lepo i državu reprens. Maja. Cepatelj mreža tu čarapa, agresiva napadanku, čarapa mana. Ali to je versa. E, pažite, brate. Šešte na minus jedan limanski berber. Kad se vrati Arpa, sve će se baptizovati, brate. Kao Masvidal, brate, razumeš? E, ono, Hungarian tag, brate. E, Rasko, brate. Reci tebra. Kaži. Da li si neki radio ono genetsko poreklo, ako nisi? Da li znaš genetsko poreklo svoje familije? Pa, pazi ovako, ja sam jako mešanog porekla, znači meni je u poslednje tri generacije imam ovaj, imam šest naroda. To je etičko poreklo da se razjasni, ne genetsko, imam pa šest naroda. Genetsko poreklo našo. Koje, da, traži bi kapu grupe da je genetsko poreklo. Ne, da je genetsko poreklo našo bi bukvalno bilo šta. Dobro, stoniram bi ovo genelakšnosti. Evo, meni je, brate, na primjer, ne, vidi, vidi. Ne znam bi da razli ta dva pojma su različite. Meni je baba Rumunka, deda Crnogorac, evo, deda Srbijanac, e, tako mi reci, tako mi reci. Meni je deda s očeve str Brate, ja sam ti iz Laktaša, ja sam ti kod Banja Luke, brate. Znači, ovaj, meni je... Kako je prezime Pocesta, čije je to prezime? Čuti bre, ovaj, meni je... Čekaj, ti sam te pitan. Deda s očeve strane mi je Srbin krajišnik, njegova majka je, od njegova žena, mog dede je bila ovaj, Mađarica iz Slavonije. E? Poreklom iz Mađarske, samo tad su doselili. Neka sestra naša. Početkom 20. veka. Ovaj, ne bila živa, hvala Bogu. Sa majčine strane, njen otac je rođen u Istri, on je bio Italijan, njegova majka Španjolka, a ženska linija, direktno ženska linija su mi Hrvati iz Bosne. Mešano, tako da ovaj, imam sve narode iz Balkana. A prezime Pocesta, ovaj, ko je to porekla? E, vidi ovako, ja znam da su ljudi imali neku priču da sam ja Šiptar ili tako nešto. Ja sam za to prvi put čuo, znači 2010. godine. Ja ovaj, ne znam što ti kažem, menja se oblik prezimena. Moj deda je rođen u Istri, u Fažani, njegov otac je rođen u Padovi i to je sve što imam da kažem na tu temu. Znači, ako se poklopilo s nekim albanskim oblikom prezimena pa je neko to povezao s mojim tad izjavama o Kosovu, stvarno ne znam što, radi, ne znam što dalje kažem u tu temu. Da ti pomognem. Ja bih samo nadovezala na stvar koju si ti rekao bio malo pre, jer kao jako podržavam i zato kao obožavam i da vas gledam, kada si rekao Nastanović. Nastanović? Na ić se prezivaš. To je srpsko neko prezivaš. Što si ćelova onda? Čuti bre tu, retarde. Što? Kaži, kaži, izvolimo ti bre tu, retarde. Pa to ne bićeš batine, posle emisije bit će čupanje brbe. Neće niko dobit batine, znači niko neće biti prebiven. Dobit ćeš i ti i oni ako budeš nasio sereš. Čuti, retarde. E, vidi. Kako mi uštino, a ba, zabavljava nešto neće. Ali ja ne kontam koji je, ne, ali ja samo ne kontam, završit ću što sam htjela, ali kao, ja ne kontam koji je tvoj, kao ne znam, fetiš na kao ćelave ribar, ti ni, jer ti krivo što ne možeš jebaš Amber Rose i onda kao, prozimaš svaku devojku koja je kao... Ranije bi jebao glavatu nego te ne gledaj našta liče, bre, znači, gledaj pre našta ovo liče, gledaj našta ovo liče, gledaj našta ovo liče, normalno, alo. Odakle izbačiš ove gure? Tjera, pogledaj, vidi inspiraciju uživo, brate. Gledaj inspiraciju uživo, dakle izvlačim ovo kao, ti normalan, druže. Pusti, nothing else matters od Metallica, bato. Ne znam, ja ne znam, ja ne znam odakle, Morončino, jedna tebi ideja da su ljudi željni tvog kurca. E, vidi ovako, kako samo da prestajte se svađate sada, brate. Pa treći ti bre ovo prostačini ovdje, prestane se ponaša bezobrazno. Nemoj da polamiš gitaru u glavu.
Ne, kao... Reci ovoj prostačini bezobrazno je prestane se ponašati tako. Ne, kao ja svoj vremen želim da nastavim u normalnu konverzaciju, da kao pričam. Mlada rada na badanja. Vrlo veza šakala. Vrlo veza šakala, ti si mladi skakavac. Znaš što ja kaže ovaj Boris Dalo iz igru Partizana, nemoj da te iznabadabada. Iznabadabada, to je to. Iznabadabadru! Kad je rekao onaj konutikter, jeste vi svesni da mogu da vas iznabadam glavom? Ja, da, znam! E, to je to. Jeziv, jeziv. Jao, Rastko, jevo te, lev, alo. Aj, ste malte... Znaš šta, bravo, liči, naravno da ne. Jeste malte... Naravno da ne. Što je se žalio Muri, jeste malte... Nisam se žalio nikakoj Muri, Muri je imala problem. A majka ti se žalila. Nije se žalila moja majka, da je... Majka ti se žalila. Jeste jebali osnovci, nisam ni srednjoškolci, nisam ni do srednjoškolci. Nije me niko dirao, policiji je trebalo da se zna da je sve pod kontrolom. I oni su izmislili priču da imam neku, nekakvu odbranu. Ništa nisam... U petom razredu da te karaju, deca. Ništa nisam ja slao policiji. Ništa nisam slao policiji, pričali su... Kako se zvao bre, onaj sekretar ministarstva pravi Tomo, ko je izjavio? Znaš da je cijela država navijela, te maltretiraju, deca, kad si pričao treba da nas bombarduju. Cijela država! Šta sam bre pričao, treba nas bombarduju, šta pričaš to? Pa ti si pričao to... Gde sam to pričao, aj nađi mi, gde je to pisalo, ti si bre retardiran u svakom smislu, psihofizički. Moj podrig je trenutno dobar kontakt. Kako vas bre nije sramota da sedite, da između vas sedi bre ova nakaza? Ej, ako si to? Jebi ga, ja sam ja taj život živim. Isto, brate, koji u busu, jebi ga, ne znaš nikad pored koga sedi. Ne, dobro, dobro, to razumem, jebi ga. Neko se nađe pored tebe koji je nakazan, jebi ga, koji je poremećen. U svakom smislu. Znaš šta je problem, znaš šta je problem svega ovoga? Meni je jako godina i ti sam isto jako godina. Rastko ti je godina. Ti si, ne, ne, ne. Ti si debil. A nije, nije, brate. Kako je u glavi sa debil? Ne, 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 ne. A ovaj lik pored njega, kakav ti je, bato? A i ona isto. Dobar je ovaj lik pored njega. Ne, majke mi. Šta je bre ovo? Šta je bre ovo? Ozbiljno. Dokle smo došli, šta je bre ovo? Na šta liči ovo? Pusti, ne. Na šta liči ovo? Pusti Nothing Else Matters, bato. Čekaj, jel te čeka policija ispred? Brzno sam po sebi. Jel te čeka policija ispred? Ne, ali ja ne kontam zašto ti svo vreme... Čekaj, Niđo, opuči da, majku! Da, namjerno govorim svo ono sa ljudima Niđara. Slušaj kad ti se govori, Niđo. Alo. Opuci maj, skini džemper, opuci majcu. E, srpska čast. O, ajmo rad, evo uspjeli, ovo su moji! Kaže Čelo, ajde u ring ako smiješ. Ajde bre, idemo! Ajde, idem ja u ring isto. Srpska čast, Kosovo! Rastko je član srpske časti. Šta kaže? Jugoslovenska čast! Joj, majke ti jedan. Vrti ga, vrti ga! Zavrti ga, kume! Evo, sad mora jedeš opet luk, da znaš. Sa opet je, opet, opet jedeš luk, sad se viš. Evo ti, opet jedeš luk. Daj mi šamar, daj mi šamar. Opet jedeš luk! Luk! Ne! Baci freestyle. Ajde še jedan. Au, ko je, opet. Druže, presušit ćeš. Nizi! Nižu, daj niđa. Što opet ga bacam? Opet, opet. Ko će bacat freestyle, ko će slušat to, druže? Ubio nas je onaj lik. Znaš ti ga opet bacam, bre. Ubio nas je onaj lik. Znaš ti ga opet bacam, gori mi fon, neko me zove, bre. Opet, jedi Luka! Jedi Luka! Papriku dolci, ha? Papriku? Papriku, nek, hvala. Bukvalno, pa nek. Hvala paprike za opet. Ma daj, ja mi jebam. A brate! Znaš ti šta bude na sauspukom posle ovoga? Kad bi sad zavladao komunizam... Žauspuk progori. Šta kažeš? Kada bi sada u 2020. zavladao komunizam... Aj, ja čale da me vidi. Ma šta znači, brate, komunizam? Šta, da skoji, da osvoji! Okej, ne znam, izvini se. Ne, tebra, ništa, ništa nije problem, nego kao ovaj... To ti je bukvalno najnormalniji stav svakog... čoveka koji ima dodir sa stvarnošću... Da, svako komšije, to su komšije. Dobre paprike. Svaki dobre komšija konta to, otprilike. Svaki komšija koji nije gazda ili pandur ili već neki drugi rob, ovaj, razumeš? A možda je to nama uvučeno, brate, u
u narodu mentalitet zato što smo bili pod tim sistemom pre, pa onda kao pa da, to mi pod kojim smisla. Sistemom? Pa pod komunizmom. Pa ne, čekaj brate, mislim da su se pre toga borili Srbi protiv Turaka, protiv Švaba, jer su se borili ono u srednjem veku, jer nije bilo ljudi koji su se, kao i u svakom narodu, ali kod nas je to naročito očuvano i onako baš to nisu. Strani napadači bili, pa onda kao ono... Nisu samo strani napadači. Mnogo je lakše, moral u ratu jako bitan, a moral ti je mnogo veći kod su neki strani napadači. Pazi. Kad je Vučić, normalno. Moral je jako nizim, ne. Srbi, ne, normalno, u pravu su zato što onda se ljudima prodaje priča da im je neko drugi neprijatelj, a ne i njihove i tuđe gazde i tako dalje. Ali mislimo si ti i u srednjem veku kako da ne seljake koji su se borili protiv, razumeš, gazda onda i tako dalje. To je prosto normalno, ono, kako da kažem. Znači mi se i zovemo, evo još jedan ću joj podsjetiti, znači Panađur WordPress.com, Panađur to je stara reč za vašar, ono, u srednjem veku, to je bila... Ono slavnje, proslava, kad se ljudi okupe, piju, jedu, pa to, gozba, normalno. Ja bih se samo nadovezala na Panađur i stvar koja se uklapa potpuno onome što Rasko priča za Panađur i zato ja konkretno pričam da se odreknemo ove igre konačno. Ja mislim da nema više piva, izvini. Znači da zajebamo ovo igranje Četnika i Partizana, ovo što je Rasko pričala za Panađur je... upravo ono što si ti pomenuo kada si rekao, kada sam ja nešto pitala da li ćemo ići u ovom pravcu i ti si rekao da se ne ide ni u jednom konkretnom pravcu, već kao go with the flow. I kao to upravo ono što mi se jako dopada kod vaše emisije. I kao to je bukvalno... suština ovog vremena o kome sam pričala, jer ovo vreme je fluidno, razigrano, raspevano. Nešto što bi se u teoriji zvalo post-ideološko. Tako da je meni smešno, tako da je meni smešna kritika, samo tako da je meni smešna kao neka kritika, kao sad nije bitno da li je neko levo ili desno. Znači kao, koliko mi se kao sere, od kao, ne znam, ono kao nekih ljudi kao što je Leviatan, još više mi se iskreno sere od Mark 21 tip organizacije. Pa ne, ne, i ljudi koja, ne samo moment, i ljudi koji... Svarog! Hvala ti. Pa ne, kao... toliko kao nema smisla nazivati, ne znam, Trumpa sada fašistom ili nacistom ili ne znam... Korbina ili Bernija nekim komunistima, socijalistima, kao prosto nije primenjivo na današnje vreme. To, da, ne je to najveće pojenta, što uopšte nije više bitno, nego treba da tražimo rješenja za... Daj dve rakove, ali to je glavata kao i kad ti mene pitaš. Ja mislim da ne postoji univerzalni odgovor tipa kao što je upravo komunizam. To, upravo to! Pa normalno, ali ne, ali mi smo totalno u tom pozoru, zato sam rekao Ničketu da je pričao veoma jaku priču onaj put kad su bili oni ono krme, blagoje i to. Sva sreća, nemam da je ojku, brate. Daj Luka. Daj njemu, ja će da se žrtvuje. Aj ti, ja sam pojao već dva puta. Ovo je mikromarket, Luka ili? Dobar. Aj, šta ko pička, šta divlja ono tamo, šta divlja ono tamo? Čekaj, možemo da se vodi emisija normalno vodi? Ne, može da se vodi normalno. Aha, okej, pa dobro, ništa, samo da bih završila s time da su ti neki veliki modernistički koncepti, a i socijalizam Sovjetskog saveza i ne znam, nacizam Nemačke je stvar prošlosti i nečega što bi u teoriji i u praksi nazvali moderna, kao što imamo i predmoderna društva. Mene iskreno sad, na primjer, tipa u Srbiji, brate. Pazi, ako bilo ko, znači, evo, da dođu neki srpski nacisti, srpski komunisti, budu šta god hoće, samo da nisu korumpirani i da zapravo isprate, makar je to u komunizam. Jako da sam ušao u sarajevski ćevap. Samo da isprate ono što pričaju. Pa pričica luk, samo još mes. Meni je opušteno, možda bude bilo koji sistem, samo da radimo svi zajedno. Da, upravo to. Na tome možda bude komunista, fašista, bilo šta. Stvarno nije bitno. Brate, po nama je veći komunista neko ko deli, razumeš, da li gudru, da li hranu, da li piće u kraju sa svojima i ko se šiba s pandurima, nego neko ko je sa filozofskog fakulteta i aktivista
lista je profesionalni nekih levičarskih organizacija, znači mi nismo za neki ono šta li komunizam iz 100 godina ili šta ja znam. Ne, naravno, i za to, ali to nije danas aktuelno, to je prošlo, kako ti kažem, 20 godina. Otpuno mislimo najpozitivnije o tome. Samo da bukvalno sve te stare ideologije, to je davno prošlo. Pa ne, ja bih se sada nadovezala na stvar, da. Da, pa ne, ja bih se samo nadovezala na to da... Daj vutre, daj vutre još. Nema vutre, to su narkomani sve. Ne daj vutre. Pauzu, piše Jađa, rokom pauzu. Pauza! Pauza!